Nisu još ni shvatili da je utakmica počela, a igrači i navijači Dunava su bili u pravom šoku. A šok su im priredili fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove koji su već u petom minutu vodili sa 3-0. Valjda kao niko nikada u Srpskoj ligi nije tako brzo nokautirao domaćine kao tim iz Nove Pazove. Očigledno su domaćini u utakmicu ušli opuštenije što su gosti znali da kazne, pa su nakon toga mogli da igraju mirnije. Nije vredilo igračima Dunava što su se koliko toliko oporavili od startnog šoka i uspeli da postignu čak i 3 gola, ali fudbaleri Radničkog postižu još 2 i na kraju ipak dolaze do ubedljive pobede. U 6. minutu na domaćem terenu gubite 3-0, da pritom ni sam ne znam šta se dešava na terenu, da te neke situacije iz kojih mi nismo primili golove u toku sezone, ima baš ni jednom tako neke stvari na terenu koje jednostavno, koliko god da pokušavam da razmišljam o njima šta se desilo sada u ovom trenutku, stvarno ne znam šta da vam kažem. Radnički je zabeležio 5. trijumf ovog proleća na terenu protivnika i kada se uzmu u obzir sve okolnosti, na kraju će upravo te pobede u gostima Radničkom doneti i opstanak u ligi. 2 kola pre kraja Novopazovčani su na pragu ostvarenja tog cilja. Pobeda u Starim Banovcima je značila taj veliki korak ka bezbednoj zoni. Moram da kažem da smo veoma lako došli do rezultata, do povoljnog rezultata, do postignutih golova. Međutim, to je sve nekako išlo sa igrom. Bila je dobra igra, dobro smo otvorili utakmicu i imali smo koncentraciju u završnici, što je rezultiralo sa tim golovima koje smo postigli. Fudbaleri Omladinca su u Novim Banovcima posle prvog poluvremena imali vodstvo 2-0 u meču sa borcem iz Sakula, ali nisu i sačuvali tu prednost, pa su gosti u finišu utakmice postigli 2 gola i stigli do pobjede.